내놔둬. Šta radiš, Nenado, čovječe? Aj, molim te, prestani, molim te, nije mi dobro, Filipe. Ja da prestanem, hoćeš da ti govorim da je to super? Hoćeš da te u to guram? Ništa ne radim. Ništa? Ne. Sprdam se kao i ti. Dobro. Što se sprdaš? Ja se s bivšima ne sprdam. Za bivšu ljubav neke noće, teren opasan. Daj mi koju cigaru. Nemaš. Nemam ni jedna, evo zadnja. Daj mi dve pa će ti dat ujutro. Nemaš što da mi daješ. Hoš imat za sebe? Imaću, hoćeš još da ti dam. A ti dovoljno. Ako nemaš, dođi da ti dam dovoljno, još. Dovoljno. Ozbiljno ti kažem, ako nemaš, dođi da ti dam. Ma dosta. Da otvori kutiju, dođi da ti dam. Ako nemaš, dođi. Joj. Ako ti se buši, ako ti se ne spava. Nešto me jebe ovaj zub kanal, ovaj probijen. Opet? A. I šta ću sad ova nedelja, isti su mi, svaki dan mi je isti, sve u krug, stalno isto.